Plava je probila branu u visini Zabrežja kod Obrenovca i opet preti ozbiljna poplava Obrenovcu, sledi evakuacija. Takođe problem je aktuelan u mestu Jarak, znači uzvodno od Šapca ka Sremskoj Mitrovici, ali tu nadležni očekuju da će brana izdržati. Svi raspoloživi helikopteri, 9 helikoptera Vojske Srbije, Gazela Mi-8 i Mi-17 plus helikopteri policijski, znači helikopteri MUP-a Srbije su u vazduhu i čekaju komandu, odnosno naređenje da se ponovo pristupi evakuaciji, ukoliko naravno bude bilo potrebno. Izgleda će biti potrebe u Obrenovcu i selima oko Obrenovca zbog pucanja nasipa kod Zabrežja.